I pozdrav sam ljudi, ovdje Banovim se boj i danas igramo Skywars. Ja sam sad ovdje malo kasnije počeo da igram jer me je Kev pretvorilo u pola snimanja i onda sam kasnije počeo. Mada nemam loš oklop, posljedno zlatnu jabuku, dobar mač i još jednu zlatnu jabuku. Možemo nekog da skinemo, na primjer mogli smo ovog ovdje skinemo, ali nismo. Tako da sad ćemo mi dodamo do njegovog ostrava. Da bi otvorili one chat gdje on pokušao da dođe i nam uzmu stvari. A to uopšte ne bi bilo loše. To baš pošedno. Ujebote koliko je ovo drvo. Valda. 24, ja mislim da je to i više nego dovoljno. Od jutros me ovaj miš ne sluša. Nemam pojma ni ja već kog razloga. Mnogo mi ide na živce moj miš jer škripi mu točkić, ne znam zašto. Hajde, molite, to, tu, yeah, futski, yeah. Vidim da li ima nekog. Ok, definitivno ono tamo je tim, što znači da smo ga najbolji. What the fuck, kom se gađa. Ne, to nije dobro, gdje se sakrijem, evo ovdje, tu ću se sakrijem. What the fuck, kako što traje, fuck. I to baš u rame. Pa tu mi je živac, jebem te. Da li će opet da nas gađa? Ok, neće, ali tamo je onaj. Ok, ovo ćemo morati na ogromnu brzinu sad uradimo. Hajde. To mi treba koliko jako. Ne. To. Ne. Barem kapo stavimo da budemo u stilu kad padne. Yeah. Ok. Za malo da uspijem jebi ga. Znači, ovo je sada moje ostrvo, a? Sve se. Vi niste dobri. Oni su loši, oni ne biti dobri. Oni biti loši. O, brate, pun server. Ne, mogo sam da uđem. Sad ćemo malo duže da čekam. 3, 8, dobro, to je 5. Možemo da računamo samo na taj i taj. A do tada ima dosta da se čeka. Come on! Nema bre! Ok, da li ima ovdje nešto da se zabavljamo dok... Ne, to nije dovoljno dobro. Hajde bre! Dobro. Čekam. Ajmo ovamo parkour. Da igramo. Evo ga. Samo da vidimo što je piše ovdje. Medium parkour. Za mene je i noob parkour kao pro parkour, tako da mene čabe. Šta god napravi. Evo, to kazam. Idemo medium. Ujebote, šta vi? Evo ga, tu će ovo moći. Evo ga, ajde, uđi. Yes. Ušli smo. Come on. Okej. Moramo da cepamo drvo i da idemo pod zemlju da... Au jebote što je ovo glasno. Nađemo 2 metala. Ili irona ili kako već. Tako. Danas kad sam igrao izdominirao sam. Ne znam zašto ja ne mogu da igram lepo kada snimam.
Obično kad ne snimam ono izdominiram, znači napravim 2 kila u jednoj partiji. Ponekad i pobedim, ali stvarno ne znam zašto me neće kada igram. Ali dobro. Okej, tako. Krampić. Opa. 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 Dobro. I ovo tu će sad voda da nam grune. Dobro, aj sad. Samo malo, ja se mučim, a ne bi trebalo da se mučim, jer ovdje imam 2 kamena, jej! Okej, i još jedan mi kamen treba negdje ovdje možda, ne. Ne veze, uzet ću ovaj pa ću stavim u vunu. Tako, vunu i ajde napravim ovaj. Da. Stone pickaxe, čekaj, evo ga. Što se ja bojim da mi sad neko iza leđa ne dođe. Doviđenja. Da li uopšte ovdje ima nešto? Sumnjam. Tu više nema ništa. Aj molim te nešto, mora da ima. Znate šta? U sljedećoj partiji obavezno uzimamo kit, jer je jedan dovoljno kilova za ovaj metalni mač, a uz to dobijamo još i ekstra odjela, tako da u sljedećoj partiji to definitivno radim. Doviđenja. Ok, nemam ništa se bijem, koliko ovo jako? 3, a? Dobro, to ću soli. Jao, mogu da napravim ti kamen, bre, stone sword mogu da napravim, joj bože. Fuck. Sad ne mogu ništa, sve ne mogu. Ću da ga rastavim. Stone sword mogu da napravim, a stvari više ne mogu. Sam krelac i napravio sam pickaxe. To se ne radi, djeco. Razmislite prvo, a onda uradite ono što treba uraditi. Čekaj sve. Dobro. Čekamo drugu partiju. Ili zašto bi čekali? Ostalo je go... Sad ćemo u stilu. To je to. Idemo. Ohoho, brate. Idemo odmah. Ne pada mi na pamet više da ne uzmem kitu, znači od sada uzmem kitu. Molim te Bože! Tako vam je to kad je server pun. Morate čekati po godinu dana da bi igrali jednu najobičniju igru. Vidiš što mi je dobro plašt? Hoću ja ovakav. Kako je dobar. Sve malo ovdje bi sad mogli. Samo da... Hajde, hajde. Počni. Jebem ti mater. Nećeš. Nećeš. Goveda jedna. Okej. Šta je da radim dok se on ne završi? Aha. Come on. Come on. Držim. Ne, mrš.
Ne, beži bre. Beži, jebate mater! Ću da uđem! Pustite me da uđem! Uđem. To, ajde, ja da čekam to. Prvi smo. To je taj rad. Bota se u sekundi napunja mapa. Nismo opet uzeli kit. O bože, ne već, sad ćemo odmah napravimo Stone Sword i ja ću. Samo treba nam, ovo nam je za štapovi prvi. Da, 2 će nam trebati. Da će to gore. Evo ga. O, sad ima 3 pa naravno. Zibo. Eto ga. Imamo malo hrane, to uopšte nije loše, samo da je ovo sneg, pa kako bi ja napravio lopatu izrešetao bih. Samo da li ja... Da, mogu bi sad malo da uzmem bunu. Da pravimo stiće. Od drugih ostalo. Ako imam sreće neki iron da nađem i tako. Malo će drveta. Tako. Ne. Mi smo follow, ja! Fuck yeah. Zube malo. Ok. What? Ja mislim da imamo dovoljno da stignemo do onog tamo krevca jer je on napustio svoje ostrvo, barem se nadam. Iskreno se nadam. Jeste, jer ako nije, pa najebali smo ga kao pevci. Ajde. To. Ideš mi na... Ja! Žic. Ne to, ovo. Samo malo. Okej. Znaš što je ne sad samo ovako pravo. Narko, vatropolis, stoj! Okej, niko nije ovdje. Okej, ja sam nadam da li ima nešto ovdje... Mrš! Okej, barem mogu da uzmem njegovu vunu i da odem tamo. Ne mogu tamo nikad. Koji izgleda da je ekstra obučen. Okej, nismo baš. Ovako. Ovi keksići jedva nešto mi dopune, samo da li ima ovdje dovoljno pšenice? Nema. Uzeo sve. Porasti brzo, molim te. Jebe ti mater. Jebate, nisam ga očekivao. Kako se samo pojavio tu. Možda je imao onaj... Kako se zove, Ender Pearl, kako se već zove? No, ko zna. Tamo poplavilo. Poplavilo je. Come on. Hajde. Čovječe, ako ja ovako nastavim klip će traje jedno pola sata. Evo ga, to. Yes. Clouds.
sekund. Idemo. Ponovo kit, nisam uzeo šta će mi kit kad imam ovako dobre stvari. Jao, zašto nije 2 metala? Zašto nije 2 metala? Pa, brate. Kako škripi ovo drvo? Kad presrče jedan, da li je ovo normalno? Dobro. Šta sam teo da? Šta ja radim, brate? Šta piti napravimo? Šta piti napravimo za pikaks? Kad napravimo pikaks? Uzmemo ga, nadam se da niko nema eder perde. Jedan kamenčić. Drugi kamenčić. Tako, idem gore. Jeee! Uzmemo ja štapik. I joj. Zašto nema 2 metala? Okej. Uopšte nisam loši. Naprotiv, ekstra smo. Svaka mi čast. O, vidite zlato ovdje. Čemu služi zlato kad je živo sranje? Ja, dobro. Ne, da li si toki retard? Ajde. Dobro, ja bi sad ovdje prekinuo epizodu jer stvarno počinje da mi baguje. I... dobro. Okej. Ajde stignem tamo pa da prekinem epizodu. Ajde, bože pomozi. Bože pomozi. Ajde, molim te. To. Dobro. Okej. Dobro. Okej, ne. Neće biti dobro. Ja. Kako smo blizu. Da li mogu da skočim tamo? Ne, nema šanse. Da li me to neko progađa strelom? Neko me definitivno gađa strelom. Dobro. Imamo 6. Ja mislim da će biti dovoljno to tamo. Ajde. O, dobar dan, gospodine. Sad ćete napunih bre krut vama. Burao, jesi grudvama, brate? Ej, yeah. Puć. Ne. Bezobrazan bat. Nisi dobar. Nisi dobar. Sad dok ne gleda idemo. Sad. Gdje si? To si! 5, 6, mrš! Fuck. Okej. Ja mislim da je ovo stvarno dosta. Okej, da li sam ja... ne, nisam. Što se dešava? Ne mogu da odijem klip. Sad ćemo da vidimo što se dešava. Aha, evo. Juboš. I zadnji stikom gula. Okej. To je bilo to za epizodu, nadam se da se svidjela. Ako jeste, subscribe-ite kanal, lajkujte klip i obavezno pogledajte prošli klip. Ja mislim da su tu one slušalice. Nećete ništa da otkrivam, obavezno to pogledajte.
i lajkajte video i vidimo u sljedećem klipu. Ćao!